Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Da se ukratko osvrnemo i na sastanak koji je održan na brdu Brioni. To je jedan sastanak, jedan format koji se više puta već odvijao. Prisutni su svi iz bivše Jugoslavije plus Albanija i politički predstavnik TZV Kosova. To je jedan transmisioni točkić te zapadne kamarile koja i u tom formatu pokušava nešto da uradi. Do sada je uvek neko iz tog zapadnog sveta dolazio. Ovog puta je trebalo je da dođe Macron, međutim imao je nekih drugih obaveza. Pa kako reče Borut Pahor, predsjednik Slovenije, morali su da se suoče sami sa sobom po prvi put i da se pogledaju u oči. Čime je taj sastanak rezultirao? Realno ničim. Pokušali su tu jednu podmetačinu da naprave Srbiji o nepromenljivosti granica, što bi trebalo da uključi da je nezavisno Kosovo tako nešto nepromenljivo. Vučić to ni u najluđem snu nije mogao da prihvati, ne zato što on to lično ne bi prihvatio, nego jednostavno kući ne bi mogao ni da se vrati da je tako nešto uradio. Ali zašto je taj sastanak interesantan? Meni, barem i zašto skrećem pažnju vama na taj sastanak? Zato što je meni očigledno da politička moć Zapada u odnosu na ovaj prostor topi se kao grudva snega na suncu. Neverovatno se ubrzava taj proces. Koju političku težinu na ovom našem prostoru uopšte više ima Evropa? Summit G7, koji je neki dan doneo isto tako nekakve odluke što se tiče Zapadnog Balkana. Ceo brdo Brioni su trebali da budu taj transmisioni točkić koji će to malo da učvrsti, od toga nije bilo ništa. Samo još malo izdržati u vremenu. To je sve što treba učiniti. S ovom vlašću, bez ove vlasti, ako imamo pameti, svi zajedno, da se, ja sam to i ranije pominjao, podvučemo ispod radara u početnoj fazi. Nadam se da ćemo imati bar toliko pameti, pa će nas onda malo i srećica poslužiti. U svakom slučaju, zapadna priča se topi, a ono što počinje da se javlja u nekom našem političkom prostoru, ne govorim o prostoru onih koji gledaju ovakve emisije kao što je Vilić zapisi, nego ovima s druge strane koji ne znaju ni da postoji ovako nešto. Počinju i oni da razumeju. Od evropskog puta nema ništa, nikad ga nije ni bilo, samo to sad počinje da se, što bi se reklo, osvešćuje. Samo napred, samo strpljivo i za carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji jednog dana živeli. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže, ovaj život je borba od rođenja do groba, zato